Dobro, pogledaj, sad mi je ovo bolje, stavio sam ovo radno ovo na glavu, ovo i bolje mi je ovo. Što se dešava ovo? Pa dešava se da ovdje okolne kuće ove kače se ovo kod mene na, na internet vezu. Na internet vezu i pušta mi ovo, pušta mi njihove razgovore. Što oni pričaju? Ne znam, oni pričaju ovo zato što vataju moj internet. Pa može zato što mi je otvoren. I ovo, pričaju oni mrze mene. Oni ovo mene mrze ovo. Odakle su oni? Otko znam, pitaj Boga. Ovo. Muslimani. Od onoga kod Sklava. Iz Tuzle. Da, od onoga. Ono kao onaj zrikavi onaj. Da. Mevudin, onaj što je pobio familiju. Onaj što ih je pobio. Oni kažu u Crnoj Gori je ubio neke. U Crnoj Gori je ubio neke, pa je bio u zatvoru u Tuzli. Pa oni liče na njega. Oni liče na njega. To su opasni ljudi. Viš da su i majku sredili. Pa i stara majku su sredili ovo. Pa de ona? Pa ovo. Ona ima penziju, a ona je izgubljen slučaj. Šokirala načisto. Oni nisu normalni. Kakvi, pa to su od onoga Vudina Sakića nešto je pobio celu familiju. Nešto su neku veliku glavu, da. Upasni su nosi. Oni piju, ja ne pijem ovo. Znači ja. Neki malo ovo oteraju odavde. Te ovo neki malo ovo oteraju, neki idu u banju, neki idu negde.